izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Veliki petak rezervisan je za farbanje jaja, druženje sa porodicom, ali i sa ekipom Blic dana. Pa tako je glumac Ljubomir Bulajić našao vreme u ovom danu kako bi proćaskao sa nama i otkrio nam kakva je trenutna atmosfera u njegovom porodičnom domu. Sve verske praznike obeležja volim da provedem kod kuće sa porodicom, tako će biti i ovog petka. Idem u roditeljsku kuću na ručak, tamo ću provesti ostatak dana, bit ćemo zajedno u tihovanju, mirovanju, da tako kažem. Od najmlađih dana pa sve do danas neke tradicije Ljuba nikada ne menja. A evo i koje. Pa u detinjstvu pretpostavljam da smo se najviše radovali tom farbanju jaja. To je neka tradicija koja je sve prisutna, da tako kažem. Deca se raduju, odrasli se raduju i nekako daje posebnu konotaciju Vaskrsu kao prazniku. Tako da, eto, sticajem okolnosti, to mi nije palo na pamet sad kad si me pitala prvo, ali pretpostavljam da ćemo farbati i jaja porodično. Jel si varao ti kada si bio dete sa onim drvenim jajima? Jesam, dovijao sam se na sve moguće načine, od drvenih jaja do... se zove one jaja od morkinja, morki, koje su inače najtvrđa, tako da na sve načine sam pokušavao da pobedim. U detinjstvu jeste varao u takmičenju kucanju jajima, ali danas to nije slučaj. Ljuba i tekako poštuje sve verske običaje, a jedan je od onih koji je postio tokom velikog posta, svih 48 dana. Nemam sad taj neki subjektivni osjećaj kao da mi je, da se osjećam čistije ili ne, ponosan sam na sebe što sam izdržao, da tako kažem, po znacima navoda, jer su prvobitno taj duhovni aspekt posta koji je mnogo teži, a to je smiriti misao u glavi i ne misliti, a onda potom i ne govoriti loše, je mnogo teži od samog izbora šta ćemo da jedemo. Tako da nekako što se tiče hrane, ajde mogu da kažem da sam istrajao i uspeo, a što se tiče tog duhovnog aspekta, tu je borba sve prisutna. I sad kad prođe ceo ovaj post, kad se omrsiš, šta jedva čekaš da jedeš? Pa nisam razmišljao pravo da ti kažem, ali verovatno će to biti neko meso malo da nadomestim taj unos proteina iz mesnih proizvoda. Pretpostavljam da će to biti neki sočan biftek. Nije da mu se radujem sad ukusu, više se radujem da unesem nešto u sebe mesne prirode. Šta lepša polovina voli da ti napravi kada ste zajedno za ove praznike? Pa ona mi čak mnogo više pomaže dok traje post, s obzirom da je jedan deo svog života provela u Nemačkoj i živela je zajedno sa veganima, u komuni vegana, da tako kažem. Tako da se ona, kada repertoar jela u postu postane dosadan i krene da se zanavlja, ona je tu da izmisli nešto novo. A ja sam taj koji inicira kada je u pitanju meso, kada je u pitanju riba i sve ostalo. Već punih 8 meseci Ljuba uživa u svojoj voditeljskoj ulozi jutarnjeg programa Blic televizije. Pa evo, izgurali smo skoro celu sezonu još malo, nekoliko meseci nas deli od toga. Jesam, nemam običaj to često da kažem, ali vrlo sam zadovoljan. Nisam praktično očekivao ništa od ovoga, prihvatio sam ga kao jedno novo iskustvo. I ono što mi je unelo u život, to je pre svega dinamika, dinamika upoznavanja novih ljudi, dinamika svakog dana jedne nove strukture, da tako kažem. Tako da nijednog dana nisam došao na posao razmišljajući o tome da mi je postalo dosadno. Na ustajanje sam se navikao, više mi nije problem. Tako da sve u svemu ponosan sam na ovo što je iza nas, a za ubuduće vidjet ćemo, Bože moj. Ovo je posao koji traži jednu pripremu koja se ogleda pre svega u opštoj informisanosti, možda ne u obrazovanju toliko, ali u opštoj informisanosti. Eto, mislim da nikad informisaniji u životu nisam bio nego u ovih proteklih 7-8 meseci. Sumirali smo utiske sa posla kao i iz detinjstva i prethodnih dana. Te smo morali da razgovor privedemo kraju, a Ljubu pustimo da se vrati u svoj porodični dom i poželimo mu sreću u ovogodišnjem takmičenju u kucanju jajima. Moj dan!